Rakija od šljive ili čuvena naša šljivovica upisana je na UNESCO-vu reprezentativnu listu kao element nematerijalnog kulturnog nasleđa Srbije, na radost svih njenih proizvođača, kako u celoj zemlji, tako i u Sremu, gde se proizvodi možda i najbolja šljivovica. Kako ne, po mom mišljenju šljivovica i pa možda sve stvar ukusa, ali po mom mišljenju je najkvalitetnija rakija. Samim tim što imamo dosta autohtonih sorti od šljive, konkretno ovde u Sremu kod nas je, pa ja mislim, najzastupljenija sorta turbulja, od koje se također proizvodi jako kvalitetna rakija šljivovice, daje lepe arome, koja destilacijom daje vrhunsku rakiju. Po mom mišljenju ovo je odlična stvar što je UNESCO priznao, to jest potvrdio rakiju kao nematerijalno bogatstvo Srbije. Najveseliji trenutak je trenutak provođenja vremena kraj vesele mašine ili upravo proces ili put do dobijanja ove čuvene rakije, čija priprema uključuje porodice i zajednice. Pa da, svi. Ovi rade ovo, ovi ovo i tako. Svako ponešto ima da radi i gotovo. I dođe se do kvalitetne rakije? Na kraju da. Na kraju bude kvalitet. Ova rakija od šljive je specifična po svojoj odličnoj aromi, ali i boji. Takođe, šljiva ranka, kako je neki nazivaju, je autentična po svojoj gustoj žutoj boji. Rakija od šljive je pravi srpski nacionalni brend, a u prilog tome govori činjenica da se Srbija najčešće povezuje sa ovim žestokim alkoholnim pićem, ali je i najviše zastupljeno kod proizvođača rakije. Za petama joj je kajsija, ali ništa kao šljivovica, čije dobijanje kvaliteta, dobre arome, boje i ukusa ima neku tajnu. Najbitnije je da šljiva bude zrela i ima malo i do sorti, pa do sorte, ali zrelost je najbitnija i da se da komina bude prava, da nema trulih, da lepo odleži i znači od savršene šljive biće savršena rakija. Šljive se najčešće uzgajaju na porodičnim imanjima i beru u jesen, što je takođe uvršteno u pojašnjenju UNESCO-ve liste ili Organizacije za obrazovanje, nauku i kulturu Ujedinjenih nacija.